I kad je otišao u penziju? On kad je otišao u penziju, mi smo se tu vratili u selo i nastavili da radimo nešto što je on počeo. I danas malo, tri generacije se bave proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Hoćemo li dole do njega da ih potražimo? Može. Tri generacije pršutara, ali da damo ipak prvo reč ocu, najstarijem. Milovane, recite nam kako ste se vi odlučili na preradu mesa, nije čudo logično. Mada niste ni živjeli, vi ste uživjeli i radili u Užicu do 90-ih. Da, pa radio sam u Užicu tamo u mesaru, u gradini, posle kad je to počelo već ono da se došlo vreme da se to zatvara, da ide u privatne ruke, onda sam se povukao u penziju. Tu sam putovao, daju neke bikove, držao ratko nešto, tako nisam doko, nema nešto mnogo zemlje. Ali koliko smo imali, toliko smo i obsluživali tu stoku i radili. I rekli ste nam da ste među poslednjima se ukrcali na taj voz u prerade mesa. Mnogi su već pre vas uveliko to radili, ali vi ste se odlučili ipak i vi da se pridružite. Pa tu je moj otac radio, uvek smo to radili mi za sebe, kući. Samo za svoje potrebe, a ne za tržište. Za svoje potrebe i onda sin je dostigao i on i unuk i onda smo rešili tu da... Davali smo te bikove ljudima na veresiju, pa te taj zavrane ne plati, pa bilo je to tako... Bilo je problema. ...mučenja problema i onda smo predelili tu, držimo krave i prodajemo sir kajma, tip tu pršutu smo krenuli da radimo. Koliko ima tome? Ima desetak ili malo više? Pa ima jedno 5-6 godina. Prvo smo napravili prodavnicu. Pa svaka čast. To niko nije uradio. Pa nije ovde kod nas, nije. Tako da smo prvo napravili prodavnicu, na ideju smo došli, pošto smo na putu gore samo, videli ste. Idealno. Idealno i onda da napravimo, mušterija ima, prolaze dosta turista, prolaznika i mi smo prvo napravili prodavnicu. Da napravite mamac jedan. Da, mamac i onda od prodavnice smo napravili preradu. Evo, juče nam je i Milan je privukao pažnju, on je juče izašao, on je mali preduzetnik, izašao s jednom tezgicom. Šta ono bilo sve na tezgici? Bilo je jaja, bilo je rakije, bilo je meda i bilo je sendvika. A pršuta je bilo u normalnu prodavnicu? Da. I šta si ti najbolje prodao, jesi zaradio džepavec? Da. Šta su kupovali, šta su tražili? Pa, uglavnom jaja. Jel da? A kako je išao med i rakija? Koji med si prodavao? Med, pa imalo je rakić i hrsta od bagrema, pa sa koprivom i suncokretom i tako. A kaži mi, ko se bavi pčelarstvom u familiji? Pa ne bavimo se mi. Komšijani? Da. Pa ste vi malo i njemu da pomognete. E pa dobro, znači u Mačkodu se pomažu, kažu da su, dosta su udruženi i nekako složni, jel tako? Solidarišu. Pomažemo jednim drugima. Vidi se i očišćeni su i putevi. Imate udruženje, jel tako? Pa ima udruženje, pršutara. Ima. Koliko je članova? Pa negde oko 20-ak. Jel tako? Jel da, a registrovanih? Da, registrovanih proizvođača. A ne registrovanih ima svaka kuća pravi za svoj posao? Svi ovde prave pršut, svi prave. Svaka kuća ima i sušaru i svi suše meso. Kažu da je u Čajetini se najbolje živjelo kad su ljudi radili u preduzećima i uopšte krenula je prerada mesa kad je malo u Čajetini mesna industrija posustala. Pa su svi shvatili da moraju da se okrenu u stvari preradi mesa u svojim sušarama, koje su tek tada nastajale, je li tako? Pa jeste. Pričajte nam malo o tome. Od davnina tu Mačkat je poznat, pa u dobroj pršuti ljudi su to radili za svoje potrebe, nešto ono viška su prodavali po pijacama, išli i kad je ta Čajetina prestala sa klanicom, onda je to krenulo tako više, jedno po jedno i otvorali su ljudi isto da prerađuju, prave sušare, da se malo savšavaju. A ko je prvi krenuo ozbiljno sa tim, da li znate? Pa šta znam... Među osnivačima se pominjuje Šopalović i... Pa Šopalović je tu, ovi kafeđije, oni su među prvima tu krenuli da rade, onda je oni rođaci neki ti Šopalović i familija su, pa jedan od drugoga vidi i krene. Kad to tako ide, jel da? Krene, kad može on da radi, mogu i ja i tako je to išlo s kolena na koleno, prelazilo i sad ima tu 200 ozbiljnih proizvođača koji rade, bave sa tim.
Kažu da je nekad to suhomesnati proizvodi su stvarno na izuzetnoj ceni bili na pijacama i u Beogradu i u Sarajevu, stizali davnih godina i do Pešta i do Beča, pa kaže i na izložbi jednoj u Parizu na kraju 19. veka se pojavila tada užička pršuta. A danas, da li vaši suhomesnati proizvodi, znamo da na ceni su u Srbiji, da li dolaze stranci? Ima dosta stranci. Jel se vraćaju oni? Pa ima dosta tu ljudi, ovih naših u Beču, u Njujorku, uvek ko dođe tu stranci. To je naših iz dijaspore? Naših, da. I znam da nije tu, dosta je bilo ovaca, pa su ljudi klali te po stotinu ovaca i terali za Sarajevo, za Mostar, za Čapinu, tamo su prodavali te suhomesnate opće proizvode. Bio čira i onda stavio pakete, one spakuju po 10 onih ovaca, suvih, upakuje, navoz i onda za Sarajevo i tamo provedu zimu. Jel tako? Celu zimu provedu i to rade, prodaju i onda tu njih par je išlo prodavalo, pokupi po selu ove što ima i sitnih, malo ovaj, manjih količina i tako je to išlo. To vreme dok je to sad krenulo drugačije i savremenije i sve. Mnogo toga se promenilo. Šta se promenilo, šta je ostalo isto? Kažu da je taj ukus pršute nepromenjiv, je li to istina? O, ukus pršute je isti, ostao, ništa ne raspomenuo. Nakon sušenja je ostao isti, obrada mesa ostala ista, samo što je olakšan posao zbog HACCP sistema, rashlade mesa, soljenja, čuvanja mesa, to je malo došlo do modernizacije. Ko vam je tu najviše pomogao, jel ste morali ste ipak malo da i se pripomognete nekim sredstvima, kreditima, jel ste sve iz svojih, pa što kažu iz slavarice? Iz svojih sredstava smo to izdvojili, ali dobili smo pomoć od opštine Čajetina. Ja, bio je konkurs i mi smo konkurisali i dobili smo pomoć za rashladu, neki 40% povraćaja je bilo. Lepo, lepo. Bilo je lepo. Pomažu dosta, Ekoagrar pomaže baš dobro. E, dobro, znači, ajte sad, pošto kažu da kvalitetno meso i proizvodnja kvalitetnog suhomesnatog proizvoda počinje u štali. Da. Moramo da obiđemo da kažemo koliko vi sad imate grla, je li to sve od vašeg mesa, Milovane? Pa većinom od našeg, imamo 5 krava, držimo bikove neke tu, to vidimo, radimo to i dokupljujemo u klanicama ovim ostalo. Nije tu neka velika proizvodnja. Pa dobro. Radimo onako. Čisto da podmirimo ove mušterije prolazne. Ne idemo nigde po pijacu, ne idemo nigde. Da tu sve to što proizvedemo, prodamo. Napravo. Koliko zemlje radite, vi morate, pošto imate stoku, morate da imate ratarstva, ali tako? Šta ovde mi radite? Pa imamo mi, tu nemamo mnogo zemlje. I onda uzmamo tu livade po zakup, te kosimo seno, hranimo tu stoku i tako. Uzmemo pod kiriju ljudi koji je ostarili, nema ko da kosi te livade da radi, onda mi to uzmemo po zakup na 5-6 godina i onda kosimo to tako da dopunimo to što nam nedostaje, hrane. A što se tiče kulture ratarskih, šta sejete, da li... Pa sejemo kuruz, silažni samo, to i drugo ništa, tu zemlja je loša, mačka tu kameni, to nije tu neka zemlja nekog kvaliteta da može tu da se ore nešto da se seje. Znači morate i da dokupite i hranu? Pa dokupljujemo hranu, koncentrat i tako, nema kod nas da se neki žitarica tu. Hrabastu hranu mi spremimo, a koncentrano kupuje. E pa da. I dobro, pošto imate, naravno, krave, imate štalski prosek, koliko litara mleka, vi to sve preradite, jel tako, u sireve i mlečne proizvode? 20 litara mleka ima prosek. Znači, ne samo suhomesnati, već i mlečni proizvodi, i to također može da se kupi kod vas? Može, kod nas sve da se kupi na jednom mjestu. E pa dobro, za to je zadužen ženski deo porodice, jel tako. Evo Milan da nam kaže koji je razred. Danas je u velikim obavezama, čujem da mnogo pomaže i vama, ali je odličan đak, je li tako? Da. Šta danas učiš? Znam da imaš mnogo da učiš. Da, učim srpski za kontrolni. Je sutra kontrolni? Da. Šta učiš? Upravni govor? Da. Pa si naučio? Da. Aj, kaži mi nešto, šta je najvažnije? Pa najvažnije je da se zna šta je upravni govor, neupravni, koji su modeli pisanja. Je li ti pomažeš dedi ovdje u štali, je li tako? Da. Šta je najviše voliš da radiš? Pa oko krava. Jel da? Da. Koja je tvoja ljubimica? Pa sve. E, pa lepo. Dobro, ništa, idemo malo sad da obiđemo da vidimo vaša goveda i da malo vidimo kako ste usušeni, koliko, čula sam da vi
u proseku mesečno 300 kg suhomesnatih proizvoda. Da, da. Preradite. Da li je neki put više, neki put manje? Pa zavisi od mjeseca do drugog. Preko nove godine ide više, zimskim periodima više. Sad će još malo da krene post, pa će da malo stagnira posao, ali opet oko Uskrsa za 1. maj ima dosta turista i onda će biti više posla. Dolova bez starih volova, ni dobre pršute bez volova. Bez dobrih volova. Bez dobrih volova. Dobro, ovdje smo kod kravica, u ovom momentu tri, jel tako, grla su ovdje? Ovdje tri, tamo ima dve, drugo mjesto pet, nemamo mjesta za sve ovdje, pa smo ih raspodelili. Jel tako, Milovane, kažite mi, od kada se ovaj objekat, ko je gradio ovaj objekat u kome su danas grla? Pa ovo smo radili negdje oko 90. godina. 90. godina. 90. godina, ja. Radili, bili u preduzeću, radili, nismo ni računali da ćemo mi ovo raditi sad u ovom vremenu. Jel da? Ali čini mi se da je dosta, relativno i nov objekat, modern, bez obzira što ima već 30. godina. Pa jeste, savremen, da. Rađeno i tako. Da pitamo Milana, šta je danas kravicama ovdje na obroku? Da. Šta je mi ovdje po... Sirovo seno iza kumirana. Položio? Da. Evo, koliko mlijeka daju, ko muze krave, je li to sve automatizovano, da. Milane? Da. Jel ti znaš da postaviš taj sistem za mužu? Da. Pa, da, da. E, od kada je automatizovana muža, koliko ima tome, desetak i više godina, onda? Pa ima to duže, a mi smo... Najpre... Ti ručno ste radili? Nismo ručno. Niste. Prvo smo nabavili muzilicu i taj sistem... Pa tek onda krave? Pa smo onda krave kupili. Jel tako? Bi... Krsta ne ide u štalu, onda smo mi ja i sir muzemo, Mila pomaže. Podijelili ste poslove na muzu. Ona samo dobije gotovo tamo mlijeko i sir ih pravi, kajmak i to. I koliko bude mlijeka, što kažu prosek kod vas, bude stotinak? Pa dobija negdje oko, zavisi 50. Sad tri krave, negdje 30 litara, 40. Po kravi? Po kravi, jes. Ne po kravi, nego bruto. 10-15 litara jedna krava daje. E, znači 30-ak je štalski prosek? Po tako negdje, 30. I sve to ide u preradu, u sir i kajmak? U preradu, sir, kajmak i to tu prodamo kući. Tako. Sa kućnog praga. Uđo smo u preradu i u komoru za rasecanje i obradu. U kojoj fazi prerada? Sad smo ovo smo usolili meso, nanizali smo ga, treba da ide na pranje. Jel da? Da se rasoli. Prvo mora da se obradi meso, kad se obradi ide na suvo soljenje. Uh-huh. Tu ide nekih oko 7-8% soli. Uh-huh. I ono stoji 15 dana u salamuri. Poslije ide na nizanje i na pranje i tek strana ide na sušenje. Da li svaki komad i but i leđanice stoje, dobije istu količinu soli i isto, isto stoje više, u salamuri? Stoje isto vremenski u salamuri, a slanina ide malo više soli. Ali taj višak soli se posle skine i opere se i dobije se da ne bude mnogo slano. Da ne preskučimo ovo modern objekat po HACCP standardima, koliko je veliki i koliko ima ovdje sve komora, recite nam što se podrazumeva. Imate sobu za rasecanje, odnosno prostoriju za rasecanje i obradu, šta još imate? Imamo prijemnu komoru gdje dolazi meso, poslije ide na obradu i rasecanje, pa uz komoru za soljenje. Iz komore za soljenje dolazi ovdje na obradu, to je nizanje. Na nizanje, na pranje i na sušenje. I dobro, i na kraju sušenja. I na kraju sušenja. I to sušenje, sad ćemo vidjeti, je jedno 20 dana, da? Pa tako. Dobro. Zavisi, a salamura kažete desetak? Desetak. Sve u svemu mjesec dana do komada dovoljno, sušenog mesa. Jest. Kako raskošna sušara.
zaista puna suhomesnatih proizvoda. Šta sve ovdje sad u ovom momentu se suši? I zbog čega je sušenje? To je suština, to je suhomesnat. To je najvažniji deo procesa prerade mesa, da bude sušenje. Sušenje mora da bude na hladnom dimu. Ide suva bukova drva se koriste. Imamo tu svinjsku pršutu, slaninu, goveđu pršutu, ovčju stelju. To je trenutno ovdje na sušenju. O čemu najviše morate da vodite računa? Znam da ne smiju komadi mesa ni slučajno da se dotakne. Ni slučajno, mora da ima cirkuliše vazduh kroz meso, ali sam dim koji ide, on ga, da kažem, konzervira. Dobijemo konzervans od dima, bukovog drveta dobijemo konzervans koji može i aromu. Na kojoj temperaturi se sad suši? Suši se ovo na nekih 18-19 stepeni. To je idealna temperatura? Idealna temperatura za suši. I ne smije da bude jaka vatra, mora da bude zaštićena, visoko parče mesa mora da bude visoko od vatre. Od malo udaljeno, od ložionice malo dalje ložište? Da, da, od ložište, 3 metra minimum. Jel' tako? Evo, recite nam o čemu još morate da vodite računa. Kad bi se možda dotakli but, kad bi se slučajno dotakli, šta bi se desilo? U kom smo... Pa, ostao, zbog čega to nije dobro? Propalo bi meso. Došlo zbog čega? Bi, zato što ga ne konzervira dim. Jel tako? Ono se spoji i ne prolazi dim i nema konzervacije i propada. Koliko u ovom momentu imate ovdje kilograma ili već... Pa ovdje možda ima negdje oko 400-500 kila. Znači ima jedno pola tona. Koji je najteži komad? Najteži komad, imamo tu svinjsku pečenicu, ona je negdje oko 3 kg, imaju goveđi ramsteci, oni su oko 5-6 kg. I stelja? I stelja, da, ona je najteža. Zbog čega je komplikovana obrada stelja? Pa svaka košica mora da se izvadi. Znači, raseče se ovca na pola i onda se raširi cvela i dođe kao, što bi rekli, slepi miš. Bukvalno. I koliko ona mora? I ona je ogromna. Koliko ona kilograma ima? Pa ova možda ima nekih 15 kilograma. 15 kilograma. I da li ona, koja je njena cena? Ona je 1600 po kilogramu. Ko su tu kupci? Ko ceni najviše takvo sušeno meso? Pa najviše ga vole... Iz kog kraja? Da li ovdje isto ima dobru prođu ili... Kod nas je ovdje jede dosta stelja. Jel' tako? Da, vole je. Mislim, u gore Vojvodina, Srem, to oni malo slabije vole, ali svi planinski delovi... Jel' da, ovi goštaci? Da. Jel' tako? Gde pase ovca, oni vole i da jedu. Jel' tako? Koji se najduže suši komad? Pa ovi delovi iz buta. Oni se najduže suši. A leti, zimi, sigurno sušenje ne traje isti period. Pa ne traje, malo kraće, malo komplikovanije, zahtevnije zbog temperature spoljne, mora da se vodi računa, ne smije da dođe ni do mušica da bude i sve ima, da se prati dosta stvari. Ovdje je stvarno lepo miriše ovo sušeno meso. Šta ste morali, čemu ste još morali da vodite računa? Koliko spratova, da kažem, ovdje ste podigli? Ima 5 spratova da se suši meso. Jel da? I ima, tačno se zna, goveđa mora da ide na malo višlje gore spratove, a svinjska može i dole. Postali ste umetnici serviranja. Videla sam stvarno vaše fotografije. Tu možete možda da organizujete neko takmičenje u tom serviranju. Danas kupci traže da to bude sitno nasecano. Sitno nasecano, tanko. To vole ljudi. I dobro ukrašeno. I ukrašeno.